autotransport je u zadnjih 10 godina zaista učinio sve, verovatno su to ovi ljudi koji su delili ova priznanja prepoznali, učinio sve da nivo usluga digne na jedan zavidan nivo. Mislim da smo u tome uspeli, ali verovatno ovde nećemo stati, nastavit ćemo i dalje da se trudimo da taj nivo usluga poboljšamo. Ovo priznanje sigurno znači, ali i obavezuje. Priznanja u ovom vremenu u kome sada i radimo i živimo su neka svetla tačka u moru nekih problema koje nas okružuju. Tako da mislim da je dobro što se dodeljuju, da treba da imaju težinu i da se dodeljuju pravim ljudima, pravim firmama. Pretpostavljam, autotransport ide dalje, priznanje obavezuju, rekli ste, ali očekujete i nova. Naravno, radom se zaslužuju. Očekujemo, sigurno da očekujemo, ali dok očekujemo ta nova priznanja moramo da rešimo neke probleme i da zaslužimo ta priznanja u svakom slučaju. Nadam se da će biti pameti, da će biti razumevanja i da ćemo neke probleme koje trenutno imamo, koje imaju sva izdvojena preduzeća u Kostolcu, umeđu vremenu prevazići. Ajte malo da vas uhvatimo za reč. Ima li svetla na kraju tunela? Pa ja se nadam, svetlo uvek na kraju tunela mora da postoji. Mora dugo da čekamo za razrešenje? Pa to je sad pitanje da li je to dugo ili kratko, ali mislim da smo načeli neku priču koja ne može da stane, koja mora da ima svoj kraj i koja mora brzo da se rešava. Ima li Elektroprivreda sluha za vaš zahtev? Pa nadam se da ima. Privredno društvo termoelektrane Kupovi i Kostolac su pokazali dobru volju da pomognu u rešavanju tih problema. Imali smo već neke sastanke. Čini mi se da su ljudi u Beogradu i u vladi, u EPS-u shvatili da ima problema kod izdvajanja ovih preduzeća. Tako da nadam se da će u narednom periodu doći do rešavanja tih problema.